4, 1, 3, broj 10 i broj 15. Beren je imamo tačan broj, što se nam videli smo da pođemo 10 ili malo, nije razine. Hajde neka bude malo teža vezina, 4 plus 3 plus 2 plus 1. Tražimo broj 9. Izvolite. To je možda ću ja pogrešiti, ali to vam 4 plus 3 plus 2.